jednostavno smo otišli u dva različita pravca, ali dobro. Stvarno. I nekako previše je bilo dobro i znaš ono kad kaže prekini kad je najbolje. Znaš, ne, ali prekini kad je najbolje. Ćao ljudi, moj današnji gost jedan je od najboljih youtubera na Balkanu. Pored toga što je youtuber, on je najpoznatiji fotograf, on je najbolji fashion fotograf i on je dokaz da apsolutno sve može. Gledamo Dušana Petrovića i ostanite uz nas. I konačno gostima, gospodin Dušan Petrović, naš fotograf, jedan od najpoznatijih mladih trenutno fotografa na Balkanu, ja bih to rekla. Trenutno se nalazimo u tom studiju. Kako ti je ovde, jesi krenuo da sređuješ, šta se dešava, reci njima da čujem. Znaš šta, moram prvo, pre nego što ti na to pitanje odgovorim, samo da ja tebe pitam, da li bi me tako hvalila onaj dan kad smo se upoznali? Da, pre dve godine. Pošto smo se inače upoznali pre dve godine, ja sam krenula sa nekog snimanja, on je dolazio sa nekog snimanja i našli smo se u jednom restoranu na Novom Beogradu. Tako je. On je došao onako nervozan, seo je i ja skrenula nešto da pričam, naravno, po svom. On je bio u fazonu, devojko, imam obaveze, žurim, ko će svim sa drugaricom, ono... Ne, to nije istina. To ja nije, sam, okay. Ja sam to čuo prvi put sad, ja sam mislio da smo svim brzo kutijeli prvi put, ali dobro. Morao sam da pomenem, zato što si mi, ono, to si mi malo pre rekla, pa sam bio u fazonu, to moramo da kažemo pred kamerama. Da, nalazimo se u mom studiju i ja sad svaki put kada neko dođe, prvi put, kao, jo, kako ti je lepo, ja kažem, ljudi, nemojte te sada gledate, još smo u fazi sređivanja, čekamo sad nameštaj i ono, evo, mogu da ti sad obećam da dođeš sledeći put, kada budemo sve sredili, da, kada da opet nešto nekad, radimo. Da se vidimo nekad kad nije neki event ili snimanje. Naprimjer, da se vidimo ovako, bez kamera. Kako si? Odlično, sada odlično. Imao sam malo pravo da ti kažem, u posljednjih godinu dana, malo neki disbalans, nisam znao gde, šta i kako, malo sam bio preumoran. Da, ispratili smo sve šta se dešava, pa ćemo da pričamo i o tome. Ali kao, jel se to sve završilo? Jeste, sve se završilo i nekako sam konačno ono mindset stavio na par stvari koje su mi sad jako bitne i mogu da kažem, to jest moje društvo mi govori, vratio se stari Dušan, što mi je baš onako drago. A kakav si bio kad nisi bio stari Dušan? Pa, ja nekako važim na tim društvenim mrežama, to je tako spontano krenulo, uopšte ja nisam planirao. To važi kad se prvi put vidimo, na prvom sastanku. Kako zove, ne, važi da širim ono pozitivnu, ono neku energiju, aha, dobro raspoloženje, Sjeda. Nekako, ali to se stvarno spontano desilo, zato što ja za sebe kažem da sam jako loš glumac. I ja, kada mi daš dve, tri neke rečenice koje ja kao treba da izgovorim, aha, to zvuči užasno. Ja na svakom intervju, snimanju, na primjer sad sam počeo da radim neka predavanja, ja ljudima kažem, ljudi, ja pričam ono što u tom momentu mislim i osjećam najspontanije i tako da kroz tu moju spontanost su ljudi primetili tu neku pozitivnu energiju. Izvini, možda si se zbog toga i istrošio onako u svemu, svim ljudima si stalno, ti si uvijek bio taj lik na setu koji se smeje, koji koji pušta pravi, narodnjaki da, i umire da, od smeha. I koji pravi, da, koji pravi haos, pa mislim moguće. Je nekako, mislim da sam se istrošio zato što, mislim istrošio. Da sam se bio istrošio, ajde, ono, možemo tako da kažemo, zato što sam na milion strana krenuo i hteo sam da nekako sve držim pod kontrolom sam. A sad sam shvatio da ne mogu da jednostavno sve stvari radim sam i da moram da malo otpustim da bi mi došlo. Vršila sam po tvom YouTube-u. Dobro. Prvi video si izbacio pre 7 godina. Je li moguće da je pre 7 godina izašao prvi video Dušana Petrovića? Znaš šta, ja sam skoro sa sestrom nešto sedao u kući u Kragovicu, aha, i ona mi je pokazala, to je našla na starom kompjuteru snimak, zove se Doček 2009. Da, našla sam ja. Gde smo mi, ali ne, ali toga nema na YouTube-u, to je Doček. Mislila sam da je to Ne, to je Doček 2009. Aha. I ja njoj kažem, jesi ti svesna da smo mi nesvesno i tad vlogovali i snimali da. I da je tad YouTube bio to i da smo mi tad možda krenuli, možda bi sad to bilo nešto još mnogo onako veće i više. Da, pa eto, pre 7 godina. Ja ne znam šta mi je prvi snimak na YouTube-u. Ja mislim neko
Tvoje gostovanje u ekskluzivu na prvoj. Jo, da, čovječ. Da, gledala sam to. Da, tako je sve počelo. I od tad ne bih rekla, zapravo od tog trenutka ne bih rekla ovo što se ti kao ne snalaziš da imaš tremu, što ja kao znam da je tako. Nikad nisam videla da imaš tremu pred kamerom, nikad nisam videla generalno da imaš tremu za bilo šta. To tako dobro skrivaš, tako da ne bih rekla da se baš za sve lepo ne skrivaš iza sebe. Dobro. Umeš kao neke stvari da prikriješ i ovo, to je baš nekako strava. Jer na kraju dana najbitnije je da u svom poslu budeš toliko i odan i pravi koliko ti jesi. Ono što je meni zabavno jeste kad sam gledala taj prvi video, shvatila sam da je to kao. Ti ćeš se pojavljivati kao taj, ti samo, nisi samo fotograf, nisi samo lik koji se nalazi kao sa druge strane, već si i taj lik koji se nalazi ispred kamere. I vrlo lepo tu, možda ti to ne voliš, ali se baš lepo tu nekako snalaziš i pomenut ćemo vlogove sve u kojima si se pojavljivo kod drugih ljudi. Znamo da imaš baš dosta prijatelja i influencera. I reci mi kad si prvi put seo da snimaš vlog za YouTube, šta si pomislio? Znaš šta, ja sam neko, to je sad malo duža priča, ali mislim da imamo vremena. Kako za, ja kada sam krenuo u sve ovo, nekako ja sam išao onim, mogu da kažem, težim putem. Aha. U smislu, rekao sam, ja ću sve sam uraditi, neću da pristajem ni na kakve kompromise koje znaš i sama da u ovom poslu ima mnogo. Jednostavno, kao eto, kao klinac iz Kragujevca, to stvarno volim da pomenem, nekako sam se baš borio i baš sam rekao da ću ja svojim radom i svojim kvalitetom da dođem do nečega. I onda samim tim, kad sam već nešto napravio, rekao sam što ja ne pokrenem jednostavno i taj YouTube, da bi sutra nekom Dušanu iz Kragujevca, Čačka, odakle god, pokazao kako može na neki normalan način, dok živiš neki normalan život sa strane, da opet uspeš i da se baviš ovim poslom. Koliko su ti pomogle društvene mreže da se baviš? Jako, jako, iskreno da ti kažem. Jer ti si taj lik kog smo vidjeli na društvenim mrežama, čak i da nismo znali šta radiš, nismo te morali vidjeti, prosto ti se tu pojavio, razumeš? I to je taj fotoaparat u rukama koji si držao bukvalno od 16. godine kad si radio za Kristal model agenciju. Da, da. Ovaj, i kao od tad, ja znam tebe i fotoaparat u tvojim rukama. Kao to se ništa se nije promenilo, naravno da si napredovao, ali ti na društvenim mrežama si ti, nekako gajiš to kao pozitivnu energiju, cool raspoloženje i negde se vidi koliko si zapravo realan u svemu tome kad se onako istrošiš pa snimiš video i sviđa mi se što ništa toga nisi krio. Nisam krio, nekako... Jesi nešto, neke detalje si krio. Neke detalje sam pa prećutao, mogu tako da kažem, zato što... Hoćeš da mi sad ne prećutiš i konačno da mi kažeš šta se desilo s tobom i Tamarom. Jednostavno smo otišli u dva različita pravca, ali dobro. Stvarno. I nekako, previše je bilo dobro i znaš ono kad kaže prekini kad je najbolje. Znaš, ne, ali prekini kad je najbolje. Nekako i ona i ja, to kao što ljudi kažu, da li smo u ratu, da li smo loši, nismo u ratu. Jednostavno i ona otišla u nekom svom pravcu, njoj je trebao fotograf samo za nju. Ja sam neko ko je i pre cijele te priče imao svoje ime. Mi smo se i tako upoznali, tako što sam ja nju slikao za jednu naslovnu stranu. I nekako, mislim, Tamara je neko deo mog života bila dve godine i ona i njena porodica. I stvarno je glupo da ljudi očekuju od mene da ja kažem nešto loše kada nemam da kažem ništa loše. Ne, očekuju da kažeš loše, očekuju da kažeš nešto više. Da, da. Pošto sve ljude zanima da li ste nekad bili zajedno. A ne, nismo, stvarno. Sigurno? Stvarno, sigurno, rekao bih. Nisam slagao, stvarno. Dobro. Nemoj da me tako gledaš. Ne, samo pitam. Tako da, ništa, idemo do Starbucksa, zato što sam danas, nakon sigurno 10 mjeseci kako sam vegan, jeo, to jest pio toplu čokoladu sa pirinčanim mlekom i otkrio da je... Nije Dušane pirinčano. Darkness, my old friend. 10 puta sam ti rekla, znači i na engleskom, na francuskom ti rekla da to nije pirinčano, nego ovseno. Ovaj, radio si sa dosta jako poznatih ljudi u ovoj zemlji. S kim je bilo najteže? Jo, kada me ljudi tako, na primjer, to mi je neko još postavio pitanje skoro. Ali svi znamo da smo, mislim, svi na neki način kogoda iz javnog sveta, ima taj neki kompleks, ali kao da se kompleks iskoristi na pravi način, ta reč. Dakle, uvek imaš taj
trip da će ljudi da vide nešto što je unutar tebe, da će ljudi da vide tačkicu na tvojoj ruci. Pa videla si mene ljudi... malo pre. E pa to, mislim, svi to radimo i posebno kad dođeš da se fotkaš, još kao kod fotografa za koga znaš, ono da ga zna čitava Srbija i sad kao ti dođeš i kao, ajde malo me sredi ovde, ajde malo me sredi onda. Ali to su normalne stvari, ja nekako, ja ljudima, ja to i javno pričam kada kao pominju taj Photoshop i sve to, svi se sređu, mislim, svi se sređujemo, svi živimo u 21. veku i koristimo te programe i zašto da ne na kraju krajeva, mislim, ja za sebe kažem, ono, vi mene možete da vidite i na najsređenijoj fotki, ali vi mene znate isto iz svih vlogova sa, ono, milijardu bubuljica, sa viškom kila, sa manjkom kila, znači nekako, ono, nemam razloga da ništa krije. Devojku u kojoj si, ono, beskreno zaljubljen, bi fotkao sa mnogo Photoshopa ili bi je fotkao RAW? Fotkao bi je RAW sa filmom. E, viš. Da. A šta to znači onda? Mora bi više da se trudiš. Pa dobro, znaš šta, postavila si mi takvo pitanje devojku u kojoj bi bio mnogo zaljubljen. Ako sam ja u nju zaljubljen, mislim, ona bi meni bila lepa kako god, tako da... Koga si najviše isfotoshopirao? Sebe, kad sam imao 20 kila viška. Kako se zove? O čemu se radi s ovim viškom kilograma? Jo, pa ja sam neko ko... Neko ko mi je malo pre rekao da je debel trenutno. Da. Jo, kakva tema. Da li smo tu temu sad pokrenuli ovde? Pa ne, ja sam neko ko, mislim, sad vjerojatno će ljudi, dosta ljudi moći da se poistoveti sa mnom kroz period odrastanja i tog teenage nekog perioda. Imao sam višak kilograma. I nekako tad i kroz tu srednju školu, ja to baš nešto nisam ni mnogo pričao, zato što kao ne želim da idem i nikad nisam išao na te neke tužne priče, da me ljudi gledaju iz tog nekog ugla, ali stvarno, da kažem, osnovnu i srednju školu, nisam bio popularan lik u školi, kako se zove, jednostavno... Tako, to je uvek tako sa umetnicima. I onda jednostavno, kao uvek je bilo to kada je neka svađa, kao ajde ćuti ti debeli, ajde ti ovo, ajde ono. Onda kad sam počeo da se bavim fotografijom, kad sam smršao, znači taj debeli mučenik je smršao, i onda je počeo se bavio fotografijom, onda je bilo... I onda si im pokazao da si najbolji zapravo, na neki način. Možda ti to nećeš da priznaš, ali je... Ja mogu samo da kažem, da ne bi tu temu sad kao ono da je produbljamo, mogu samo da kažem da sam mnogo zahvalan svim tim negativnim komentarima i svim tim ljudima, zato što stvarno, možda nije pravi razlog, ali to je jedan od većih razloga mi je to za uspeh. Kada mi neko kaže ne možeš, debel si, ovakav si, ti nećeš, ovo ono. Hoću i slikat ću 100 puta i pokazat ću ti, donet ću ti da vidiš. Bravo, to je baš dobro. Mislim, dobro je da na tebe kritike utiču na pozitivan način. Utiču na pozitivan način. I ja baš, na primjer, mojim bliskim ljudima, na primjer, sa majkom, na primjer, baš imam takav odnos, ona je 100 puta rekla... Da, imate baš dosta jako odnos. Baš imamo jako odnos, ali, na primjer, ona je jako realna. Ja nju sve fotografije šaljem da vidi. Bilje. Da, Bixi je moja. I čao, narode! Sad ćeš i ti... Da uđeš zvanično u kompilaciju. Narode, evo je vaša Bixi. Ajde, kaži ćao, narode. Ćao, narode. Znači, ja sam došao u Kragovec, Bixi ide sad na proslavu sa firmom, tako? Tako da, Bixi ima tremu pred kamerama, nemojte da zamerite, ali vidite mi kako je lepa. Kad me moja duša slika. Bixi, ja sam kao macho man, kakva duša, kaži. Ti si moja duša. Jo, inače, moram samo da kažem nešto. Ti kako me gledaš, patiš, znaš šta ću da kažem. Bixi je od mojih saradnika dobila više poklona nego ja. Znači, bukvalno, zato što svi... Znači, bukvalno, sa kim god da radim, svi kažu, evo ti poklon za Bixi. Svi Bixija obožavaju, tako da Bixi ide sad na proslavu firme. Gori, vidi kako gori. Da, kako zove. I, na primjer, ona je jako realna. Ona neće da kaže, jao, sine, ti slikaš, to je najlepše. Ona kaže grozno. Mislim, sad smo radili neku kampanju i ja sam stvarno uzeo znanađa. Kako zove, mi smo oko bacili repove manekinkama da ih uhvatimo kao u pokretu dok one stoje. Ja sam to poslao, tu kampansku fotku moj majci i ona je bila u fazonu, kakvi su ovo repovi, na šta liči, skinim ove repove, ovo je jezivo, na primjer. I tako da, pa me onda pita, ono kao, jel se ne ljuti što ti kažem? Ne ljutim se, ja baš volim da od mojih bliskih ljudi, ja kada pitam za mišljenje, ja stvarno to mišljenje i očekujem da dobijem natrag. Naprimjer, te društvene mreže i sve to, znaš, svi kažu na kraju videa lajkujte i subscribeujte. Dislajkujte ako vam se ne sviđa. Napišite loš komentar, recite mi, to mi se ne sviđa kod tebe, mislim da si to, nemoj da subscribeš ukoliko
ti se ne sviđa moj kontent. Znači, feedback. Na kritike su uglavnom spremni ljudi koji su spremni na uspeh. Tako da to uvek ide jedno sa drugim. Kad ne možeš da se nosiš sa negativnim kritikama, ne možeš da gradiš nešto dalje. Mislim, to je potpuno normalno. Jel ti se neko, zbog svega toga, tolike pozitive, mnogo energije i svega toga što ti zapravo prezentuješ ljudima, jel ti se neko zamerio? Mislim, kao, ajde bre, kao, Dušane, znaš kao... Jo, znaš šta... Neka neprijatna situacija koja može da se desi u životu jednog fotografa koji je popularan. Pa, mislim, stvarno mogu da kažem da ja nemam neprijatelje. I da ja stvarno, i da ja baš nisam imao neka ta negativna iskustva. I baš u poslednje vreme kažem svojim ljudima, ja kažem, čoveče, nemam nijedan negativan komentar, šta je bravo, hoću neki negativan komentar, ono, dosad, znaš, neću da budem dosadan sam sebi, kao, ja, super, pozitiva, veselo, ovo, znaš, hoću neki feedback, nisam imao stvarno nikakvih negativnih, mislim, znaš kako, u ovom poslu ima dosta suete, ja nekako pokušavam da se ne bavim time i baš gledam da, na primjer, moje kolege fotografi koji su normalni, ono, da kažem, hej, ajde vamo, daj da pokažemo da možemo da budemo normalni i da možemo da se... Ne moramo mi da se družimo, ali da se poštujemo, zato što smo tu i tu iz istog posla. I nekako ja smatram da... Ja stvarno smatram i verujem u zdravu konkurenciju. I smatram da za sve nas ima mesta i posla i da svako ima neki svoj put i svoje klijente. I stvarno mislim kad bi se... Opet, evo, idem ja sad u pozitivu. E, vidiš, to je to spontano. Ali stvarno kada bi se držali zajedno i kad bi... se na kraju krajeva dogovarali za sve i za način poslovanja i za cene sutra i za sve, mislim da bi bilo mnogo bolje svima nama. Ali, nažalost, kao Srbija. Srbija je problem. Da kuvaš i crkne krava. Ali ti se nekako strava boriš sa tim i verovatno u tom celom haosu, pošto znam da je tvoj brend nastao u nekom trenutku XY i da si ti video snimao ono polumrtav i bio si u fazonu ljudi, imao nešto da vam kažem i kao krenulo je ludilo. Da. Onda je krenuo brend pozitiv. Narode, ovaj vlogmas bukvalno nikako da se završi. Narode, nisam u videu rekao, vidite moj flaser posred čela, kopao sam sinoć neku bubuljicu i onda mi izašao rog i morao sam stavim. Odakle da počnem i što da radim? Znate čega se plašim? Plašim se, ne želim da ovaj video bude još jedan video gde ja kao tužno pričam, muzika ide neka tužna, ja dajem motivaciju. Mislim, to je ono što stvarno ja jako volim i što vi volite, ali ovaj video da treba da bude i više nego pozitivan zato što se dešava jedna fenomenalna, neverovatna stvar. Mislim, to je, kako ide to? To trenutno ne ide zato što meni se desila prošle godine, mi smo snimali Tamar i ja smo snimali Vlogmas, putovali smo ja ne znam više gde. Mislim, samo znam da smo u jednom momentu sleteli u Beograd, bili u Srbiji 5 sati, da sam ja za tih 5 sati otišao do Kragujevca, da se prepakujem i vratio se na aerodrom. Da idemo u New York. Znači, znam da je bilo baš ludilo i nekako taj sam vlogmas je mnogo naporan zato što snimaš svaki dan i moraš svaki dan da budeš zanimljiv i moraš da to na kraju krajeva izmontiraš, nađeš internet, okačiš, staviš thumbnail, znači jako veliki posao. I onda sam ja u svemu tome, ja sam dukseve spontano krenuo, ja sam kupio par dukseva u Zari i štampo sve može da bi ja imao za sebe. Znači, ja uopšte nisam imao nikakvom planu da ja pravim brand od toga, nego sam samo kao stavio, ajde da stavim sve može, zato što kao to sam izgovorio, stvarno verujem u to, pa da imam ja svoje unikatne dukseve. Ja kad sam počeo da kačem fotke, bili smo u Los Angelesu, ja sam počeo da kačem fotke, meni je stvarno, sad ono nije kao tipično instagramerski da kažem, meni je stizalo na hiljade i hiljade poruka, odakle, koji su to dukseve, šta se tu radi, i onda sam jednostavno to video kao dobar, pa mogu da kažem slobodno i biznis plan, ali i dobar još jedan put i pravac prema kojom mogu da idem. Tako da je to krenulo spontano. To je sve otišlo. Ja nikad neću da zaboravim kada mi je drugar Amil koji mi je napravio sajt. U tom momentu kad smo pustili, sestri i ja smo sedeli u ovoj kancelariji. Tipa bio je 29. decembar, tako nešto. Znači baš pred novu godinu, ono novogodišnja euforija. Mi puštamo sajt i meni stižu poruke, ne može da se uđe na sajt, opet izbacuje nam grešku i zove me Amil i kaže, Dušane, i slika mi. 11.500 ljudi pokušava da klikne, da se kupi. Znači, seđam se, sestra plače. Ja sam pozvanu, šta se dešava, ono, imam temperaturu, izmučan od vlogmasa, znaš, nije mi dobro, kako se zove. Tako da je to stvarno buknulo jako dobro. Nakon toga sam imao i masterclass. Da, to je bilo 2018. To je sve bilo u decembru. I onda jednostavno, nakon toga, mi se nažalo desilo, neću da pričam previše o tome, ali sam završio u bolnici zato što mi jednostavno... Tačno mi je... Baš čudno. Mislim da ovo prvo bude video gde ćemo samo da pričamo, to znači da ću ja da samo vama ispričam neke stvari. Međutim, ovo ću da stavim... Međutim, rešio sam da pola toga skratim i da ne kažem što sam hteo.
Možda tako pametnije. Jesi 30? Da. Može tako pametnije, tako da ću vam ukratko ispričati, jer vam dugujem, realno. Sve što se izdešavalo, sva što se izdešavalo u proteklih mjesec dana. Tako da hoću da vam to ispričam onako ukratko i da počnem prvi vlog u 2019. godini. Zato što sam upravo sve to radio sam i nekako nakon te bolnice sam 2-3 mjeseca pokušavao da se izvučem, morao sam da mirujem, nisam smio da ništa radim, što je za mene jako teško, zato što ja ne mogu da miram, sjedim 2 sata, a kamoli 2 mjeseca. I onda sam stao, ali evo sad upravo planiramo, konačno sam našao ljude koji će da mi budu tu u timu. Našli smo sve i mogu da kažem da ćemo sad do nove godine, mislim sad u narednom periodu, nekako grunuti sa svim i svačim, ali na dobar način. Da, pa krenulo je jako, pratimo na Instagramu šta se dešava sve. Generalno, nećemo da ulazimo naravno u to šta je bio problem. Pričali smo o tome da si bio mali debeli. I pričali smo o tome da dosta se zapravo piše o tome i znam da kad su čuli ljudi da ćeš ti biti u mojoj emisiji, svi su me pitali, piti ga nešto o veganstvu. Kako je biti vegan? U životu čoveka koji 48 sati konstantno gleda tako što je budan i radi. Pazi, pričamo sad ovdje sve iskreno, kako se zove. Pa je da budemo ono, teško je. Iskreno. Ne teško u smislu... To ne vjerujem da si kuvao brokoli četiri. Nije mi teško u smislu kao, jao, fali mi, ne znam, pljeskavice ili tako nešto. Znači, ja sam stvarno postao vegan preko noći. Imao sam zdravstvenih problema i to sam vidio kao izlaz. I jednostavno, nije mi u tom smislu teško, ali sam shvatio nakon, evo, 2 godine, da kada si vegan moraš ipak da spavaš kako treba, da treniraš, da meditiraš na kraju krajeva, da nemaš stresa, a ja u ovom poslu od svega toga što sam sad nabrojio, bukvalno ništa ne radim. Tako se zove zato što kao nema vremena, spavam po 2-3 sata, editujem noću fotke, tako da je teško. Sad sam malo na nekom tom između, bio sam, mislim, neću da slažem na tom nekom između šta ću raditi, kako ću se hraniti. Tu si. Za sad sam tu, dobro je sve, vidjet ću. Eto, mogu to da kažem. Nisam neko ko je stvarno, i sad, mislim, opet ću da budem surovo iskren, kao, okej, mnogo mi je drago sad, ono, kad sam vegan, kao da nisam ja odgovoran za ubijanje životinje i sve to, ali ja nisam krenuo, mislim, iz tog razloga. Iz ubeđenja, da. Nego sam krenuo iz zdravstvenih razloga, tako da, ono, nisam neko, ono, znam da su mi tako par puta, ne znam, slikam kampanju za bunde, pa mi je kao, kako ti vegan možeš, to je, mislim, ne mogu ljudima da objasnim, toga ću... To je posao. To je posao, a toga će... Posao modna industrija, upravo to. A tvoja, ono, osnova tako da nekako, da, i stvarno smatram da, čak mislim da mi je i greška, što sam ja odmah, ono, in your face svima, kao vegan. Mislim da neke stvari jednostavno čovjek treba da zadrži za sebe i da radi onako kako misli da... Da je najbolje. Da je najbolje, zato što možda u nekom momentu sam poželao da ne budem više vegan, ali onda bi naišao na osobe. Kao šta ćeš da radiš sa publikom, kao da ćeš je neka mala dok budeš jeo u knjezu. Da i kao, ha, jedeš hamburger, znaš, ono kao, ja to, puno usta, znaš. Glupo je pitati uopšte o ovoj situaciji, jer je potpuno jasno, ali kao za ljubav svih devojčica ikada. Jasno je da nekom koji ima toliko obaveza, još jedna devojka na sve to, neko predstavlja baš ono, ozbiljan teret. Zašto mi ne znamo ni za jednu tvoju devojku? Zato što smatram da kada bude bilo ozbiljno i kada stvarno budem znao da je to ta, pokazat ću je. Apropo veganstva i svega toga, mislim, ono, kao neću da poredim veganstvo i ljubav, ali nekako, ono, mislim da te neke stvari treba držati dok ne stanu na nogi, aj tako mogu da kažem, po strani i za sebe. A što? Popravo zbog tih osuda, da ja sad pokažem, ma da nije više ni zbog osuda, sad malo pokušam da uđem u taj neki mindset da me stvarno bude briga šta ko misli i kaže i da, ono, na primjer, ono, 100 puta sam samom sebi rekao, snimim im neki story pa kažem, jo, neću, šta će da kažu moje kolege, ostali influenceri, kao da li je ovo providno da on pokušava da sad, ono, da... I onda sam shvatio, ono... Mislim, who cares, ono, radim šta mi se radi, kome se ne sviđa, ono, uvijek imaš da unfollowš, ali nekako, eto, što se tiče toga... Imaš devojku, milion puta sam rekao, nemam trenutno devojku, hoću da se i živim. Da li si bio zaljubljen i koji je tvoj omiljeni praznik? Da, bio sam zaljubljen,
ta veza je trajala jedno skoro dve godine i super smo imali odnos, međutim ja sam u tom trenutku mnogo morao da radim i da napredujem i morao sam da svo svoje vreme posvetim poslu, tako da jednostavno to nije moglo dalje da funkcioniše, ali eto, i stvarno jedna od strava djelika. Baš lepo kriješ svoj privatni život, moram da ti priznam. Stvarno? Da. Baš mi je drago da je to tako, iskreno ti kažem. I kao pored svih zajedničkih ljudi koje imamo, stvarno dobro kriješ svoj privatni život. Pa ne, eto, sad kao preko leta, eto, kao bio sam, ne mogu kažem da zaljubljen, to je ono teška reč, ali kao eto, zaljubio se duša? Ne, nisam se zaljubio. Bilo je nešto i onda, na primjer, znam da sam, da ono prvi put kao idemo u knez, da se prošetamo kao javno. Linč. Nije linč, nego je kao bilo, vidjeli smo te, mislim, nemam ništa da krijem, ali ono kao, kada bude bilo, i znaš šta sad samo smatram, Bože, sad to ovdje svi izjavljam pred kamerama, ali ono kao, pošto to je puklo, kako znači, kao što i sve pre toga isto tako ono pucalo, neko što sam stariji, što imam više tih iskustava vezano sa tim vezama, sve više mislim da samo neko iz posla može da bude sa mnom u vezi. I da samo nije, neko ko dosta radi. Da, i da nisu za džabe, da te kažem, i te svetske zvezde, lupam, ne znam, Beyoncé, Jay-Z, dajem ti primjer, mislim, ono sad, ne znam, Justin Haley. Mislim, sad ti pričam o ono kao njima, nisu za džabe zajedno zato što je jako specifičan i drugačiji posao. Ja volim da pričam o tim, o generalno odnosima mladih ljudi sa drugim ljudima, mislim na međuljudske odnose, naravno i na veze, zato što mladi ljudi dosta, gube nit kao pa idu na jednu pa na drugu stranu, ne znaju šta je zapravo prioritet, ali sa tim bi se baš složila, zato što kad neko previše radiš, i kad si previše u tome, uvijek ti treba neko ko će da te razume. Upravo to. I sad ne može da te razume neko ko je kod kuće, ono, i to. Ko... Naprimjer, ono, devojka se, banalna stvar, naprimjer, devojka se, ono, naljuti na mene, ja ovdje u studiju, 18 Zašto sati. Zašto fotografišeš 15 golih devojka? Ma ne to, to je više, mislim, znaš šta, i to je isto kao, znaš, to radim. To je kako smo bili mladi. Da, kao, tamo i tad bilo kao, znaš, ono, kao, sad sam zvonu, ajde. I da, jesi nekad fotkao neku devojku i ona odlepio? Jesam. I šta se desilo? Pa ništa koji uvijek nisi uradio. Bolo tu. Kako? Prošao je posle 3 dana. Kao. Sad nije, čekao je da nije, prođe. Nije. Mislim, kao bilo je. Pa slikam, znaš kako, slikam lepe devojke svaki dan. Aha. I lepe, mislim, generalno, ono, lepe ljude svaki dan, kako se zove. Tako da ono, normalno je da će da te se neko svidi. Da uvijek uvijek pitaju, mislim, to je tako to šelo pitanje za sve fotografe, kao ti se svidi kao neka devojka kada je fotograf. Jedno što je neverovatno. Ali to je samo dobro pitanje na kraju dana, jer kao... Jeste, ali, ja baš sam pre neki dan pričao sa nekim ljudima, pitali su me kao kad si počeo da zarađuješ, kad si prvi put zaradio od fotografije. Shvatio sam da je to bilo sa tipa 14 godina i da sam imam 24 i da ja se ovim poslom bavim 10 godina. Da imam 24 godina, da se bavim već 10 godina i to mi je ono kao ono neverovatno. I nekako, znaš kad svaki dan skoro radiš i snimaš, ono nekad bude najlepša devojka na svijetu tu, ali ja nemam snagin energije, ni da slikam, a kamo li da ono kao komuniciram, kako se zove. Tako da, ono, naprimjer, znam da mi ono drugari kao, sliko si nju, ja kao, jobre, pusti me, moram da editujem njene fotke, meni to najveća muka, razumeš, a ne kao, znaš, ono, tako da, kroz ovaj posao jednostavno nekad ti i prođe. Postao si imun na lepotu. Kako to zvuči? A zašto su žene lepe? Zbog čega su ti žene lepe? Da li samo zato što su lepe ili... Ja baš tražim energiju. Mm-hmm. Meni je to jako bitno. Meni je jako bitan personal. Mislim, ok, bitan mi je kao izgled. I znam da nekad samog sebe, ono, ja kažem, ono, dušni čovječe, šta im tražiš, ono, toliko mana, pa nisi ti Brad Pitt, ono. Znači, ja sad kao da ja, ono, kao da sam ja Brad Pitt i kao mora da neko bude. Zašto si prema sebi takav? I onda... znaš, pogotovo što sam fotograf i kao sve to vidim i, ono, znam, ono, ljudsko lice, žensko lice, žensku lepotu, ono, u tačku svaku. I onda kao primetim, kao normalno je, ali... Što sam, opet kao da kažem, stariji, sve više shvatam koliko je bitna energija, koliko je bitan vibe, koliko je bitno da se nekim poklopiš. Ne toliko kao što je fizički izgled. Strava. Reci mi, sad pošto si u fazi fotkanja kampanje i svega, koja ti je najdraža kampanja? Jo... A znam da će teško biti. Pa jako je teško pitanje. Kao što mi nisi rekao koga si najviše isfotoshopila, ali probaj nekako. Pa mislim, znaš šta, mogu da kažem, evo, sad smo radili Inverno Caldo, posljednju kampanju za koju sam ja lično
odlepio kad si mi završio. A svi te vezujemo za tu kampanju, nekako to, ta kampanja ima veze sa tobom, uvek znamo da je tvoja foto. Baš mi je drago da se to vidi. Kako, mislim, eto, to mi je ono sad kao da mi je stvarno onako baš, baš sam ishajpovan prema toj kampanji. Generalno volim, ne znam, ja na primjer volim sa našom drugaricom Vanjom, ja kažem, imali smo jedan editorial za Mood magazin 2016. godine u decembru, na koji i dan danas odlepljujem kad ga vidim. Šta da, volim. Da, biće i Vanja, moj gost, ali ćemo raditi, da. To je stvarno, ono, smehotresna olimpijada, bukvalno. Nemoguće, mislim. Tako da, šalim se, Vanja, volimo te. Tako da, ono, znaš, imam mnogo stvari, na primjer, dosta stvari čak i zaboravim da sam fotkao, zato što se kao prebrzo dešava. Evo, ja sam ove nedelje, šta je danas, četvrtak? Aha. 6 različitih stvari fotkao. Da. Znaš, i zaboraviš, na primjer, ono, volim da, ono, nekad uđem na Instagram pa da listam storije arhivirane. Aha. Kažem, jao čoveče, i ovo se desilo, jao kako je ovo dobro, čoveče, mogu bi da to ponovim, znaš, tako nešto. Tako da, ne mogu da se kao setim svega. I kao nemam, stvarno nemam najdražu, ali volim. Mislim, ono, malo pre smo pričali u ovoj kancelariji, da, ja u kancelariji ljudi imam 6 ovako onih ramova okačenih za fotke. I njoj sam baš rekao, ja kažem, kako izabrati 6 fotki od 10 godina rada, ono, kao, hoćeš, znaš, nemoguće. Hoćeš sad da probaš? Kako? Hoćeš sad da probaš da prelomiš, pošto si vani. Sad upravo? Nikako. Sad to ne može, to mora da neko drugi, ono, za mene odluči i to sam shvatio. Tako da, ono, ta vaga, nije da sad kao nešto slepo verujem u horoskop, vidim 100 puta da mi se nešto, ono, da kažem, pogodilo, da. Ali što se tiče te vage, bukvalno, tipična vaga. Kad mi neko kaže pusti pesmu na YouTube-u, ja ono uđem na homepage-u na ovako 20 pesama. To je meni kao... Pa šta sad? Jesam bukvalno u pozornom, ljudi, molim vas mi recite koju pesmu. Pojavlja se onaj mim. Da, da, da. Ona je ona matematika, ona žena. Ona kao sa strane. Kako su ti planovi za dalje? Baš je ono kao... kako se to kaže? Basic odgovor, ali nije basic odgovor. Planovi su mi da budem srećan i da održim taj neki balans. To uopšte nije basic. Pa dobro, ali znaš kao ono, kao želim samo da budem srećan. Ali stvarno, želim da budem zato što sam iskusio i ovog drugog Dušana koji mi se baš nije svideo. I nekako, samo želim da održim trenutno ovo. Želim da svoju firmu postavim na dobre noge, stabilne. Ono, tvrdim, ja kažem da, pošto sam do skoro sam radio, da je moja firma, ona ima fasadu, nema temelj. I da je taj temelj jako bitan, mislim. Ono, ja kažem, najveće firme su doživljavale najveće uspehe kada su prebrzo napredovale, zato što su bili spremni. A to se meni dešava iz dana u dan. Ono, iz dana u dan mi se dešavaju strava ponude, strava kampanje. I jednostavno, hoću da postavim sve na čvrste noge, da ovaj studio opremim da bude ono baš moj prostor koji će da bude ono najcool mesto u gradu. I da jednostavno radim i da eto, da budem srećan. Evo ga. Ja te držim palče i bit će to način sve. Biće, nadam se.